Veliki pozdrav svima, moje ime je Žone i dobrodošli u novi klip. Ovaj klip obavezno svi lajkujte, šerujte i subscribeujte na kanal, znači zaminirajte taj like i subscribe button, znači ništa me ne interesuje. Na ovaj trenutak vjerujem da smo svi čekali. Prvo je Gibros izbacio distrek, a sada Impe uzvraća udarac. Youtuberi, čuo sam jedan dio pjesme, ne čitav, pošto Impe to jel dorađivo te zajebancije. Spot nisam vidio, ali vrijeme je da mi to zajedno pogledamo. To jeste vrijeme je da vi vidite moju reakciju na ovaj distrek. Tako da mi krećemo za 3, 2, 1, sad. To je to. Vidi Impeta. Vidi mu patikica, vidi stylinga, oho. Znači spot već vidim da je brutala, pošto to Impe vrat neće urad bilo kako. Također i Gibrosov je bio, znači to nema riječi. Zanimljivo za gledat. Da, nemam ništa protiv jednog od youtubera spomenuti. Ovo je Gibros na telefonu. Na kraju svake te napetosti, neko mora izvući debni kraj. Ja se neću islamirat svoju armiju. Brate moj, ovo je već brutala na početku. I tekst je do, znači, tekst je do jaja. Dok ti snimaš propalu Minecraft epizodu. Šta mu reći? Samo si me smaro i na Skype-u si me cimo. Poslo neki klip fazon, vidiš šta sam snimo. Rekao sam mu dobar si mali, malo ga hvalio. Au, Gibrose, ne znam kako ćeš i šta ćeš ti na ovom. Mislim, kako ćeš ti odreagovat na ovom? Pričati u klipovima svojim uvijek znaš samo brbljati o dosadnim stvarima i dosadnim temama. Idi zvari kiku pa... Šta mu reći? Samo reče i osta živ, frer! Nemam riječi više. Kažeš, mugo si se samo, raspali zbog mene. Ovo je kontra, ovo je kontra na ono što je on rekao. Vidim Gibros da ti se sada znoje dlanovi, dok te sad napuštaju tvoji vjerni fanovi. Ljudi mi je mnogo žao, sad ih nisi zadržao, sam si sebi otežao dok si kokije režao. Mislim da je dosta, završi ovaj beat, od Gibrosa večeras neće ostati mi. Brase! Sluši me većina, ali za većinu briga me. Razlog ovog disa je što Gibros ološ cima me. I ne mogu da odolim kad bacam ovaj flow, jer ti se moli Bogu kad bit mi baci cogu. Brat. Kraj. Šta ovo bi, sunce ti jebe? Šta ovo bi? Nemam riječi. Ništa. To bi bilo to. Ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom kratkom klipu. Ako jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal. Vidimo se sutra sa novim klipom u 9 sati ujutru. I veliki, veliki pozdrav od Šoneta. Šone sad ode pop čašu rakije, da dođe sebi. Ovo je mene udarlo. Kako će tek Gibrosa, ne znam. Ali eto. Ništa još jednom, to je bilo to. I veliki, veliki pozdrav od Šoneta. Šta mu rečeš?